Rodos i juče, i veoma kasno, sam ono, malo bleje na YouTube-u, itd, sam i da makram ovo. Da znate čisto i onako, blejao sam i šta da radim. Malo se listo for you na TikToku i eto, i danas, šta sam stekao ujutru? Ja sam video na, kako se zove, na YouTube-u, na mom kanalu, da smo prešli fucking 200 subscribera. Ja ne mogu da verujem, znači, ljudi, hvala vam na ogromnoj podršci za sada, znači, prešli smo tih 200 subscribera. Nadam se da ću moći da snimim specijal. Jel, ako ne budem mogu da snimim specijal. Okej, sviđa će naravno neki drugi specijal. Ali to će da bude specijal tek negde malo kasnije, tako da znate. Možda ako novo godine, ako ne budem mogu da snimim ovaj specijal. I da je to uglavnom i da sam neki, bukvalno, hvala vam na ogromnoj podršci. Zapratite sledeće kanale u opisu koji će nam dati. I eto, uglavnom, to je to.